Ćao drugari, s vama Ivan sa kanala Ivan i Boris Cool Games. Danas ćemo igrati Slither.io. Ne znam da li sam pravilno izgovorio jer ne znam tačno da izgovaram ovo ime. Ali idemo. Izvinite, u prošloj epizodi je na 3 minuta zakočilo sve i pokvarilo se. Nisam to stvarno želeo jer sam kliknuo F11 i uvećao sam screen i zato je puklo snimanje, ali nema veze, danas nastavljamo. Izvinite što nema često klipova, više nije raspust, više ne možemo onako da snimamo. Imamo pismene, kontrolne, ocene, znači ubit ću se, ali nema veze, i dalje će snimati, ne tako često, ali snimat ćemo. Tu je i Boris kao i u prošlom klipu. Boris, javi se. Ćao. Idemo da ubijamo ovog velikog. Sad ću malo da mu opa, sine, nećeš. Kako mi je izgličalo sad. Mrš. Opa, pazi. To je taj timski rad, ljudi. I vidite što u prošloj epizodi nisam stigao sve da objasnim, tako da ću da objasnim. Znate već da su pravile igre kad se skucaju u mene da dobijam poene. Sad, najbolja taktika je ovako, skupite mnogo i onda ga zaokružujete, sve dok mu ne ponestane mesta. Kad mu ponestane mesta, već će on da se udari u vas i onda je gotov. Jako prosto, ali može i on da vas zezne, tako što kad vi ovako idete, što više sudarate krug, on može da vam uleti ispred glave i uništi vas. To je jako zeznuto. Šta? Kako, vrate, falila je sekundica da ga uništim. A, da. Beži, bre. Ne, Juri. Kako je već? Crknuo je, vidi šta se desilo. Ali ne mogu da mu... Ne znam što nije svetlo sad. A sad je. Svetli, dobro. Malo. Žena te, haj. Uzet ćemo ovo što ima, eto. Ajmo, idemo. Inače, ja igram, Boka je tu pored mene. U sljedećoj epizodi očekujte Bokino profesionalno igranje. Posjetite kanal Mateo MCTV, naš super brat. Inače, pišite dole u komentare ako želite da snimam i na telefonu ili na tabletu ili bilo šta. Ako želite to slobodno pišite i neke igrice, Clash of Clans, Clash Royale, bilo šta. Šta god vi volite, ja ću skinem i odmah snimim. Ajmo da se vratimo u mini igru. Trenutno je prvi neki glupak verovatno. 23.000, pardon. Ovaj ponovno neki baš dobar. Čekaj, gdje ćemo mi? Zašto idemo sve kako? Imam 1000...